Gradski odbor je jednoglasno i jedinstveno donio odluku o nekim kadrovskim promenama vezanim kako za gradsku upravu, tako i za samu organizaciju Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Imenovali smo neke nove predsednike mesnih i predsednike seoskih gradskih odbora. Imenovali smo nove predsednike saveta, raznih stručnih saveta u okviru stranke, a isto tako biće nekih pomeranja vezanih za gradsko veće, s tim što će jedno mesto po koalicijonom sporazumu ići koalicijonom partneru Socijalističkoj partiji Srbije, a analizirajući rad nekih većnika kako iz redova Srpske napredne stranke, tako i iz redova koalicijonih partnera, Gradski odbor Srpske napredne stranke jednoglasno doneo odluku da je u tom delu neophodno da su rade neka pomeranja, a sve u interesu boljeg i efikasnijeg rada kako gradskog veća, tako gradske uprave, tako da će u narednom periodu doći do tih promena. To je sasvim normalno, sasvim prirodno, jer Srpska napredna stranka je stranka koja radi u interesu građana. Srpska napredna stranka, Gradski odbor Vranje je odbor koji na terenu sprovodi politiku predsednika Aleksandra Vučića, a ta politika je da nema nezamenjivih, da se analizira rad svakoga i da se rade odgovarajuće izmene, a sve u cilju pospešivanja i boljeg rada kako u izvršnoj vlasti, tako i boljeg funkcionisanja same stranke i samih stranačkih organa u okviru opštinskih i gradskih odbora. Znači, jedinstveno smo doneli odluku o ovim promenama. Smatra Gradski odbor da su promene neophodne i te promene će uslediti u narednom periodu. Isto tako nismo zadovoljni radom pojedinih većnika koji su vezani za naše koalicijone partnere, tako da će u tom delu biti promena, a o promenama u danima koje slede mediji će biti na vreme obavešteni.